Kako bi poboljšale radni učinak, mnoge firme nadziru svoje zaposlene na najrazličitije načine. Video, nadzor i kontrola poslovne komunikacije, to su samo neke od metoda kojima pribegavaju poslodavci. Šta na sve to kaže zakon? Gde je granica između opravdanog nadzora i narušavanja privatnosti zaposlenih? Na ta pitanja odgovore daje moj gost, advokat Dušan Marković. Dušane, dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Hvala. Da li zakon dozvoljava video nadzor zaposlenih od strane poslodavca? Pa tu je pre svega interesantna jedna stvar da ne postoji zakon koji reguliše to pitanje. Znači, ne postoji jedan zakon gde će biti regulisan nadzor videokamera, pričam sad generalno, ani od strane poslodavca. Ali, međutim, ako dobro shvatam, ono što nije zabranjeno nije, jel tako? Pa to je sad diskutabilno. U konkretnom slučaju će se izvoditi neka pravila iz drugih zakona, a pre svega zakon o zaštiti podataka o ličnosti, zakon o radu i zakon o privatnom obezbeđenju. Šta to konkretno znači? Da li je potrebno odobrenje zaposlenih kako bi poslodavac, na primjer, stavio video nadzor? Ne. Odobrenje nije potrebno, ali bit će potrebno da se ispune neki drugi uslovi. Pre svega obaveštavanje lica čiji se podaci uzimaju, odnosno zaposleni. Znači, on mora biti obavešten, mora biti istaknuto na vidnom mestu da je u toku snimanje, da čak se predviđa da mora biti neki logo kamere plus tekst stavljen. I da, i to često vidimo u firmama. To je sada obavezno, da, da. Onda, zatim, mora da se utvrdi postojanje nekog legitimnog interesa poslodavca. Znači, ne može snimati, na primjer, pratiti aktivnosti zaposlenog i njegovo kretanje bez razloga. Mora da postoji neki legitimni interes koji je veći od interesa privatnosti zaposlenog na tom mestu. Na primjer, radi se procena potrebe za takvi način, procena rizika opasnosti od zaštite, na primjer, imovine koja se nalazi kod poslodavca. Kada se uradi procena da je potrebno, mora se uraditi i procena rizika od povrede te privatnosti. U nekim slučajima čak obavezno pribaviti prethodno mišljenje poverenika za zaštitu. Tako što će, znači, obraćamo se njemu, poslodavac se obraća njemu, on daje mišljenje da li je ovo u redu da nadzire svoje zaposlene, da. E sad, da li je uz video dozvoljen i audio nadzor? U smislu, da li se može čuti zvuk na tim snimcima? Apsolutno ne. Znači, to je već onda previše invazivno, tako bih rekao. I to ne samo da nije dozvoljeno, nego je krivičnim... To je, znači, krivično delo. Zabranjeno, to je neovlašćeno prisluškivanje. To ne sme niko da radi. Može se samo govoriti o prisluškivanju kada imate predlog tužilaštva i dozvolu suda. U svakoj drugoj situaciji je zabranjeno. E, a ko je nadležan zapravo za to? Jel firme imaju ljude koji su zapravo nadležni za nadziranje, odnosno za kontrolu svih tih kamera i svih tih videosnimaka? To pitam zbog toga što me zanima da li su ti svi videosnimci bezbedni, u smislu da li se oni ne mogu zloupotrebljavati. Pa svaki poslodavac bi trebao da odredi neko lice koje je zaduženo za nadzor iz razloga što se ovde govori o zadiranju neku vašu privatnost. Ne može cela firma da gleda vaše snimke, kako se vi krećete ili šta vi radite, već bi trebalo, znači, da bude određen neko ko će imati ovlašćenje da to radi. Koliko smeju da se čuvaju svi ti snimci video nadzora i u koje svrhe oni mogu da se upotrebe? U skladu sa zakonom zaštite podataka o ličnosti potrebno je da snimke čuvati možete isključivo dok traje potreba za njima. Znači, dok se ne ispune svoju svrhu, tada moraju biti uništeni. Međutim, u nekim situacijama može i duže se čuvati kada se oni dalje bi se koristili, na primjer, u neke istraživačke svrhe ili tako nešto. Jedino konkretni rokovi koji su propisani bi bili kada nadležni državni organi imaju neke snimke u cilju vršenja nekih posebnih zakonom propisanih ovlašćenja. Da li poslodavci smeju da kontrolišu razmenu mailova između svojih zaposlenih ili da, na primer, kontrolišu sadržaj koji zaposleni gledaju na internetu? To je sada jako kompleksno pitanje, ali evo probat ću odgovorim.
ako je poslovni mail u pitanju, on je u vlasništvu firme. Na poslovni sam i mislila. Da, on je u vlasništvu firme, to nije vaš mail, ako ga vi koristite. Samim tim, to bi smeli da nadziru. Međutim, ako vi privatni mail koristite, čak i sa servera firme u vreme radnog vremena, moje lično mišljenje je, a verujem da sam u pravu, da ne bi smela firma, jer bi onda samim tim, to bi bilo previše invazivno, znači da zadiru neke vaše privatne prepiske u toku, čak i ako su u toku radnog vremena. Što se tiče surfovanja na internetu tokom radnog vremena, da li poslodavac može da vrši nadzor nad tim? Ni to nije konkretno regulisano, ali moj savjet bi bio da se uvek probaju neke manje invazivne metode. Naprimjer, mogu da blokiraju pristup nekim sajtovima ako smatraju da vi u toku radnog vremena idete, radite nešto što nije vaš radni zadatak. Ali ja mislim da bi to trebalo biti neka posljedna opcija ukoliko postoji veliki opravdan interes poslodavca. E sad, ja sam pomenula video nadzor, pomenula sam mailove, pomenula sam surfovanje po internetu. Da li postoji još neki način na koji poslodavci nadziru svoje zaposlene, a da to nije dozvoljeno? Sve pokrili. Ja mislim da jesmo. Jesmo, da, sve one najvažnije stavke. Da li bi možda trebalo da se to nadziranje, ako ga mogu tako nazvati, reguliše ugovorom koji se sklapa pri sklapanju radnog odnosa? Apsolutno. Trebalo bi imati neke posebne pravilnike, jer zaštita podataka se jako ozbiljno shvata u današnje vreme. Imamo zakon koji postoji sada već 3 godine i jednostavno, što se toga tiče, mi smo pravno regulisani. Trebalo bi imati neke pravilnike, može se ugovorom definisati, možete i dati pristanak na nešto više od toga, da se neki drugi vaši podaci obrađuju. To mora biti dato u posebnoj izjavi, to mora biti u razumljivim rečima u ugovoru napisani. Tako, postoje neka pravila koja su baš onako, da kažem, u smislu zaštite lica čiji se podaci obrađuju, njihovom interesu u stvari napravljeno. I šta kaže vaša praksa? Koliko često i da li se uopšte dešava da poslodavci krše prava zaposlenih i koliko često se zaposleni žale da možda ih poslodavci previše ili nedozvoljeno nadziru? Pa ja bih rekao da se to dešava češće nego što bi trebalo. Mi imamo novi zakon koji je, kažem, 3 godine tu, međutim problem je to što još uvek mislim da nije dopreo do ljudi, nisu upoznati sa njim. I zaposleni, rekao bih da često fizička lica olako shvataju to što neko nezakonito pribavlja njihove podatke i ne reaguju. Isto tako mislim da poslodavci nisu još uvek upoznati sa tim šta smeju, šta ne smeju i koje bi posledice mogle da snose. Evo, na primjer, Zakon o zaštiti podataka o ličnosti predviđa kazne za nezakonito pribavljanje podataka. Maksimalna kazna je 2 miliona dinara. To nije malo, tako da... U principu mislim da još uvek to nije zaživelo onako kako bi trebalo, ali verujem da hoće vremena. Dušane, mnogo vam hvala na svim savetima i na pojašnjenju ove situacije. Nema na čemu.